Pozdrav narode, dobrodošli na moj kanal. Ja sam Radoslav i u današnjem videoklipu vidjet ćete početak žetve, to je prva žetva kukuruza u 2025. godini koju radimo evo u drugoj polovini avgusta, znači 20. koji je 2. 3. avgust i već krećemo sa kukuruzima. Šta je ovo? Da li ovo prolazi? Evo je to. Dobro je, sad dobro izašavalo. A da. Ja rekao šta je sad u pičku, ne mogu se nisu baš tako sitni da prolaze kroz... Evo sad ćete vidjeti, znači prešli smo direktno iz sucokreta, odmah radimo kukuruz, samo mora da se isključi seckalica, ova sečka, znači da ne sečka kukuruzovinu, zato što čokovi, dobro, ovi su sitni, ne verujem da bi pravili štetu, ali u nekoj drugoj situaciji mogu da budu problematični. I evo, znači prebaci se ovo klapna i Mire može da radi, da vrše ovaj kukuruz odmah. Evo, sad ćemo krenuti. A domaćin je Dr. Šale. Znači ovo je njegova njiva i sad ćemo da vidimo kako će prvi kukuruzi ove sezone izgledati, koji će prinos biti. Inače ovo je jedna od najranijih žetvi, ali već sam nekoliko puta radio u avgustu. Znači druga polovina avgusta već se dešavalo da se radi žetva. Evo vidjeli ste Mire što ide ovaj prvi krug, gore vidimo da pomalo cure kukuruzi, nije da nema ništa, a sa nama je domaćin. Evo da vidite kako mene snima. Dr. Šale i da čujete sad njegove prve utiske i kako je on zadao ovom godinu, vidim da je oduševljen prilično, pa sad ćemo da čujemo neka poređenja. Kad smo vrli u ovo vreme i kakvi su prinosi bili. I to redko kukuruzi mali što se ja zezam od proleća ove godine. Pozdrav za sve tvoje pratioce. Pa evo ja ti časkam dok Mire, ovdje došli smo na promo kukuruze, danas je 25. avgust. Je li 25? 25. Što si ja mislim da 22. 25. Ja sam, danas je ponedjeljak, jel tako? Ja sam u sredu prošle nedelje merio, to je bio 20. avgust, bilo je 16,5 vlage. Euralis, valjda Inventiv ili Intenziv, tako nešto. Uvijek zaboravim kako mu ime. FAO 270 uglavnom. Vidjet ćemo sad šta će biti, nestalo nam je hrane pa moramo malo za svinje i za goveda. A baš sam tebi sad rekao, ja se sjećam 2018. mi smo na današnji dan 25. augusta vrali rani dekalb 73 metara po litru sa 12,5% vlage.
A sjećaš se da je ta godina bila ludačka, mislim, svi su imali dobre prinose, da. Sad evo cenimo mi ovdje će biti tona, 2 ili koliko će biti. Uglavnom... Vidi, ako mire malo jabuka na vrše, bit će više. Da, ili ako pređe kod komšije pa malo izmešamo vlažniji suvnji. Da. Ne daj Bože, što se tiče godine, ne znam, žito je bilo okej, mislim, prinosi su okej, cena je ta koja je. Tu mi već dugo godina ne možemo da utičemo. Suncokret, evo ti si radio, čujem ljudi ovdje koji nešto vršu 1,5 tonu, koji ima 2, taj je rekorder za sada. Doduše to su rane, možda ranije setve, ranije lošiji tereni. Možda će biti malo bolji, dobri, čujem 2-3 sela niže koji ima tonu pojutru po Banatu, ljudi se žale isto da je katastrofa. O ceni, ne znam šta bi, mislim, to je ono klasika špekulacijska. Još kad si ti snimio onaj klip, ono pre 3-4 godine o monopolizmu, o kako to uljare, to... Jesi čuo da uopšte se ne javljaju ovi otkupljivači? Pa da, čuo sam, sa jednim sam sedeo za drugo, mislim čovjek koji je ovdje držao kod nas otkupno mesto, išao je prekjuče sa otkupljivačem na dogovor. Mislim što je van svake pameti, suncokret se radi, a oni idu na dogovor. Ali znaš da su pre mjesec dana uvezli iz Moldavije. Čuo sam i to, da je Gebi uvezao. I to su namjerno radili da sad kao ne treba, da mogu da ruši cenu. Ne znam šta kažem. Je li imao mi neki tu izlaz? Pa ne znam, ja tu ne vidim. Udruživanje, evo, zadnje ove 3 godine je pokušano svašta. Sam si sve do kako se to završilo. I bolje znaš nego ja kako je to završeno. A šta misliš da probamo da tražimo recimo godin dana unapred neke izvozne dozvole, da probamo da napravimo neki manjak robe, da se organizuju seljaci, da izvezemo neke ozbiljne količine? Sve bi to bilo dobro kad bi mi mogli da se dogovorimo i udružimo. Pa vidi, ako se ne dogovorimo gotovo, nećemo opstati, sad smo gotovi. Mi smo i ovako već gotovi. Da, ali do sad smo opstajali, ali ovo je sad već baš opasno. Ovo je sad već 4 godine, ovo je 4. sezona zaredom koja je... To ovaj rad, ovo. Će da kipuje na storminu, ne da ga zaseče, da može se okrene. Ja, mogo je pravo ići rikneti smo tako. Viš da ne. A viš ovo koji što ispadaju, nemoj se jebavati, gledaj. Ovo da je bit kuruze. Gledaj ovaj šta rad manije. Ajde, alo. Pa će da pokupiti ne radi. Ovo su nove te tehnike. Sa upaljenom vršalicom. Samo izvini, molim te. Vidite, tako meni Mire nabija. Vi što ga hvalite, tako me ne bije sate vršalice. Kad budem prodao kombajn, imat ću 10.000 sati, a 3.000 sati on napraviš se voza po njimi bez veze ne vrši. Šalim se malo, aj nastavi šali, izvini što te prekinu. Vidjet ćemo, nije on meni tako loše izgledao, s obzirom da to rani. Evo, radili smo 3 njive dalje, neki pionir, ne znam, neki beli i žuti smo radili, beli još nije oprašao njemu klipova, radili smo silažu. Uopšte nije. Da, a žuti je imao, na primjer. Kao ajde da mešamo, to je burazer nešto bio čuo naš, bilo je mase, znači bilo je, ali nema zrna, sad kako aj to se laže biti. I okej, imali smo na drugim mjestima još dobrog, pa smo mi to sve smešali, valjda će biti nešto. I ja sam generalno uvek sa tim ranim hibridima i ranijom setvom zadovoljniji u zadnjih 15 godina nego sa kasnijim i eventualno nekom redovnom setvom u datim uslovima. Možda bi sad najpametnije bilo da prodam svinje takve kakve su i da ovaj prodam po 30 dinara, po šačanom kukuruzu po 30 dinara. A jesi vidio Džokine kukuruze, što su kasna setva? Ne. Odlični. Ne znam. Znači, ne znam kad je pitao, baš ga moram pitati komšija Đoku. Čuo sam to, ali... A prošao sam i sad mi Alesić kaže da mu jedna njiva prošao isto, odlični su. Vidit ćemo kad bude vrlo. Ja se sjećam i priče 2012. da je on imao odlične kuruze, pa se baš nešto ne sjećam da je nabrao kuruza tada i nabrao. Vidi, ja sam sad prošao pored ove tu kod tvoje kuće. A dobro, vidi, čorava koka ubode i ja imam... Jesi vidio one mićine kuruze? Zelene ove. Ja bih ga imao lepi klipova. Ali viš kakav... Samo što je travunjina neka, da. Neće to biti... Misliš da trava dobro čuva? Nije dobro. Evo ja imam tu, vrli smo suncokret kad smo vrli onaj popadali pred 2 godine i ovdje je bio suncokret i tu dole na bari, znaš ti ide sada. Da. Eto koliko je to, 300 metara. Tu imam lideni izli, to su klipovi kao u najboljoj godini. Ali je i zemlja, razumeš, prva klasa, ono malo te ne razumeš. Sad šta će tu biti, vidit ćemo, ne znam. Ali kažem ti, mislim da je, ja se mislim još tu ko prcavamo, evo sadili smo i taj duvan. Biće prilike da snimiš taj Berlej tip koji je kao malo jednostavniji za rad u smislu ne treba ti sušara, gas, ne znam, struja. Prirodno se suši. Pokušavamo da se na neke načine dovitlamo negdje da zaradimo malo više. Jer evo sad danas baš sam s babom, pita me baba, kaže kako smo prošli zitom, neko baba odlično. 3. prinos u zadnjih 15 godina prosječan, dobar. Koliko ste zaradili? 102 € po jutru.
Kože, ono, sine, koliko ste imali 25 jutra, rekao, tamam baba, imao sam za more i to je to. Rekao, brat, nema ni da ode na more, ona stava gleda u mene. Rekao, a imali smo 216 evra prosječnu arendu, jer je bilo nešto i na našoj zemlji, znači eto, više zaradili oni na arendi nego ja na žitu koji sam 2 put ga prihranjivo, 2 put ga prsko, 100 put ga obilazio, zezo se, ne znam ni ja šta radio. Mislim da će, ne mogu da procenim kuruze, što ti kada sad kažeš ima i dobrih i loših. Prošle godine mi je izgledao kilaviji, ali bio je neki, šta ja znam, dobar rod, da. Na kraju smo imali dobar rod. Sad ove godine vidjet ćemo sad ovdje šta će biti, pa ćemo sprem toga ceniti dalje. Dobro, a kaži mi, Šale, šta misliš kako će kretati cena kukuruza? Da li sad očekuje pad kad krene žetva ili misliš da će se održati na ovih 30 dinara? Ja mislim da će to pasti sad odmah, čim krene. Ja mislim da će to pasti. Misliš da je to realno ili špekulacija opet? Ne, ja mislim da je kod nas sve cena špekulacija. Svaka cena je špekulacija. Čak sam imao informaciju od jednog ozbiljnog skladištara da imamo sreće što smo dobili 21 dinar u žetvi bez ovih robnih rezerva, zato što su dve velike izvozičke firme dogovorile s nekim Italijanima kukuruz, pa su se bojale da neće biti kad je zasušilo u junu, pa ko veli dobili su žito da im daju, pa su digli za 2 dinara, kaže žito ne bi bilo preko 18 dinara u žetvi. Pa tako se i bilo najavljivalo, 150, 160 evra. U Hrvatskoj 160 evra tona i dalje. To je, da. Eto, znači mi imamo sreću što je nekom trebalo, pa smo dobili 2 ili 3 dinara više. Mislim, to je toliko suludo. A imam još jedno pitanje, pošto si ti stočar, izvini sad, i ti si stočar, pa verovatno imaš tu neki plan i ideju. Da li misliš da postoji šansa zbog toga što neće biti kukuruza, da počnu stočari malo da troše tu pšenicu i da radi toga što je jeftina, pa da se malo izvuku te neke rezerve, ne? Pa mi nemamo stoke. Evo, ne znam da li pratiš, cena junadi ti je 4 evra. A zašto je cena junadi 4 evra? Zato što su pre 3 mjeseca zabranili uvoz junećeg mesa dok se najavki je šapa. Bolesti koje imaju i u Hrvatskoj, ima neki deo Mađarska, ne znam, tamo gore Nemačka, dakle mi uvozimo Španija. I oni su zabranili i cena je skočila veštačka. Mi nemamo, evo, traže junad, krave, daj samo da imamo da koljemo. Nemamo šta da prodavamo. Nemamo šta da prodavamo. Svinje su isto malo skočile, a ja mislim da od toga nema ništa. Generalno stočari koji rade, oni već imaju svoju kalkulaciju, matematiku, ljudi sjeckaju kukuruzu, silažu, kogod ima i tovne stoke i mlečni krava, oni dosta rade silaže, jer to je najjeftiniji izvor hrane, razumiješ? Aj na teru i kad ovaj otvori ovako, ćemo na teru. Evo, sad ćemo da iskipujemo i da vidimo kakvi su rezultati, može. Zasad lepo curi. I praši. Onda će ovdje ipak biti preko 2 tone. A, dršale, šta kažeš? Kakav je kukuruz? To vidi. Hitan jeste, ali... Pa dobro, nije tako, nije buđav i to. O, dobro je. Ovo je dobro. Nećemo ga menjati. A, dobro je. Mi da mora biti da preparkira. Dobro je. Mora sve istresti, da nas potane jabuka su utopljete. Je biža. Ej, 3 tone. A ne. Nemoj sad idem da ne. Kako izgledalo? Dobro. A ovdje kad si krenuo prvih jedno 20-30 metara nije bilo čokova uopšte. Je tu bilo kuruza? A ne, to znamo, nismo blesavi. Nisam mislio baš odmah, nego posle kad su krenuli čokovi bili jako... Bilo retko. Doktor Šale, ajde još ti za kraj, kako si zadovoljan, kako smo se nadali, dobro smo se udali, viš sita su zrna, ali izgledaju lepo zdravo. Ja mislim da je bilo još ti 4-5 brazi što je fale od jutra.
da bi bila puna prikolica, ona je puna 4 tone. Na ovu godinu, na rani kuruz, ja mislim da je to korektno. Mislim, korektno. Ja bi volio ima 7 tona. Da sam morao ići po još jednu ovu malu ili po smojetu, ali daj šta daš. Mislim, čini mi se da je i suv dosta. Jest suv. Da tu nema možda više od 1,15 vlage, maks. Ješće to govede i svinje sa slašću. Taman ima malo i ovog suncokreta tvog da začini smeku. Da, Mire je častio. A, da. Pa to je tamo onu njivu, nije sačekao da kombajn da protera sve. To tamo gdje je rodilo 4 tone na hektar suncokreta pa da me časte 100 kg. A? Pa s čime? A da. Teraj kući, ajde. Kao. Eto, vidjeli ste sad te kukuruze. Vidite da mi je tu onaj suncokret. Znači, jasno je, radili smo odmah bez ikakvih adaptacija. Bez ičega, vidjeli ste kakav je kukuruz u prikolici. Lep, nema prosipanja, nema rastura. Ono malo što se prospe suncokreta zbog ovoga što se ne radi adaptacija, to je beznačajno. Bitno je da može brzo da se pređe sa kulture na kulturu. Mire još da očisti kombajn i idemo kući, za danas dosta. Ništa, eto, čuli ste sve, vidjeli ste ovaj prvi kukuruz što smo vrli. Hvala vam na gledanju, nadam se da vam je bilo interesantno da vidite i ovo. Ako do sad niste zapratili moj kanal, obavezno zapratite, naravno delite moje video snimke da biste podržali kanal. Hvala vam na gledanju, još jednom, vidimo u sljedećem klipu, pozdrav!